Miodrag Jovanović je predsednik Rotary kluba, jedna predivna akcija, trčimo za bebe, maraton kreće, ja bih rekao maraton humanih. Maraton humanih ljudi kreće u 17.30 danas i traje 14 dana, znači do 7. oktobra, svakog radnog dana u 17.30, a subotom i nedeljom u 12 sati. Rotary klub Pirot je pokrenuo jednu humanitarnu akciju prodaje maraton za bebe, gde će pored trke na Keju biti prodavane i majice. Sav novac koji se sakupi od prodaje majica biće upotrebljen za kupovinu aparata za rano dijagnostikovanje oštećenja sluha kod novorođenčadi. Ovaj poziv danas koji je došao, mali vremenski uslovi nisu dobri, sutra ćemo doći u punom broju. Ja se nadam, s obzirom da se malo, da kažemo, i Bog nas je malo pogledao, vidjeli ste kako je danas bilo vreme, ali eto, i danas je prestala kiša, nadam se da će sutra biti lepše vreme i da će naši sugrađani pokozva koji mora pokazati svoju humanost na delu. Ja mislim ovom prijatelju da pozovem sve ljude dobre volje, da se uključe ovaj akciju, kako da smo uzbedili, da je neophodni aparat, da ima svega jedno. Nama koji ćemo se sutra priključiti, ova 3 km danas ćete računati. Da, kako da ne, uvek ste dobro došli. Da, neka je sa srećom. Hvala vam.